Sanjalicin košmar. Do mene. Evo. Do mene. Do mene. Joj. Ej, Sanjalice, hoćeš da igramo dobacivke? Ne, hvala. Pa, Sanjalica uopšte više neće da se igra s nama. Ej, Sanjalice, hoćeš li da isprobaš moj novi štrumfolator? Ne, hvala, čekićaru. Čeznem za uzbuđenjem, divljim avanturama, novim mestima. Ovde se nikad ništa ne dešava. Možda da porazgovaram sa velikim štrumfom o ovome. Ima da štrumfuješ šta, Sanjalice? Ima da odem na put oko sveta, veliki štrumf. Ali to je suludo. Razmisli o svim opasnostima koje te čekaju. Znam, veliki štrumfe, ali moram da štrumfujem nove horizonte. Ovo je veliki san, mnogo veći od mene. Ja sutra polazim. Možda će ostali štrumfovi da ga ubede da ostane. Da porazgovaram sa njima. Nadam se da će uspeti. Ovo je za tebe, Sanjalice, štrumfnut ću ti još jedan sutra i onda prako sutra i onda... Hvala ti, Gricko, ali nisam gladan. Ovdje je potrebno moje ekstra specijalno iznenađenje. Evo, Kefalo, poklon za tebe. Za mene? Šta je unutra? Zar to nije bilo smešno, Sanjalice? Ipak ćeš ostati s nama. Neću. Oj, srećan put, Sanjalice, vrati se što pre. Oprezno, Sanjalice, seti se šta je veliki štrumf govorio o opasnostima koje postoje. Sanjalice, uzmi ovu čarobnu zviždaljku. Ako se ikada nađeš u opasnosti, samo zvizni i istog trenutka ćeš se vratiti u selo. Hvala, veliki štrumfe. I srećan put, mali moj štrumfe. Srećan put, Sanjalice. Mrzim rastanke. Zbogom, štrumfovi. Kad će doći dan da sletim u Japan, da vidim sunce dom, tuka čut. Oj, od putovanja se štrumfu baš brzo prispava. Šta je to? Ima li koga? Ma nema razloga da se plašiš, Sanjalice, samo ti nastavi da spavaš. Možda bi trebalo da dunem u zviždaljku velikog štrumfa. Ne, izdržat ću ja. Ma kažem ti, obići ću svet. Joj! Moram da se sakrim od kiše. Pa ovde je barem suvo. Štrumfovanje po belom svetu nije zabavno kao što sam mislio. Prosto obožavam ove grozne kišne dane. A ti, Azrele? Vidi, Azrele, šta smo to našli, a? Nemam više hrane, baš sam gladan. Tiše, crevca moja, hrana je već tu. Pa nema razloga za nervozu zbog jednog običnog. Mislim, što ne bi zajedno pojeli ovo jaje? Pa crevca, ostado smo bez večere. Lutanja i avanture doveli cara do duvara. Genijalno! Ovo je štrumf nije nego pešaka. Kad naš brod plovi i ribu lovi,
Radije bih jeo ukusne štrumfiće nego da čekam glupe ribe da počnu da grizu, zar ne, Azrele? Kad naš brod plavi, Gulaša mu, štrumf. Ovo mora da mi je srećan dan. I moj. Ovako je već lepše. O, Gargamel! Glavom i bradom ti, bedni štrumfe. Jeste da je malecak, ali neće da se baci. Pusti me, bedni čarobnjače! U pomoć, štrumfa mi, u pomoć! Ako me povrediš, Gargamele, veliki štrumf će ti štrumfati uši! Jesi li čuo to, Azrele? Ovaj put oko sveta ne štrumfuje kao što sam planirao uopšte. Da te pitam, usamljeni štrumfe, da li je ova smešna zviždaljka tvoja? Da! Ne! Mislim, nemoj da duvaš u tu zviždaljku! Nemoj da duvaš u zviždaljku. Joj, izgleda da sam baš zabrljao. A? Selo štrumfova! Ne znam kako sam se ovdje našao, ali koga briga! Kakva je to zbrka? Jeste Gargamel, ali otkuda? Moram nešto da ištrufujem hitno. Ima da vas skupim na buljuke ovaj put. Latice tatinčice, štrumf rose, nadam se da će upaliti ili je ovo kraj štrumfova? Sada nađem Gargamela. Eno ga. Gargamele! O, veliki štrumf. Aha! Uhvatio je velikog štrumfa. Mrzim Gargamela! Stajećeš odlično na vrhu mog štrumf pudinga. O, šta mi se desilo? Wow, pa hvala Čekićaru. Moju kuću si srušio, ti nevaljali stari Gargamele. Joj, tako sam besna da ću sada da vrištim. Draga moja štrumfeta, jako mi je žao. Molim te, oprosti mi. Slatki moji štrumfovi, toliko vas volim da obećavam da vam više nikad neću nauditi. Nikada. Veliki štrumfe, šta je to s Gargamelom? Poprskao sam ga sprejom od kog ljudi postaju dobri i fini. Ali ne mogu da dokučim kako našao selo. Veliki štrumfe! Veliki štrumfe! Našao sam ovo kod moje kuće. Sanjalicina zviždaljka. Aha, to objašnjava kako je Gargamel stigao ovde. Gargamele! Gde je štrumf od koga si uzeo ovu zviždaljku? Kod mene kući. Bože blagi, ostavio sam ga samog sa Azrelom. Sa Azrelom? Ovo je katastrofa. Pa on će ga pojesti živog. Brzo štrumfujmo da stignemo na vreme. Čekajte me, možda mogu da pomognem. Kada bih samo mogao da odštrumfujem ovaj konopac pre nego... Azrael! Ima da me pojede živog! Brže! Mrzim da žurim! Aha, ovde ne možeš da me dohvatiš, ružna mačketino! Brže! Mrzim veslanje! Ne, sada su se šalio, Azraele! Ma nisi ružan, majke mi! Časna štrumfovska! Verovatno mi nećeš poverovati ako kažem da nisam baš previše ukusan, jel tako? Azraele, stoj! Kako te samo nije sramota, Azraele? Juriš tog dragog, milog, malog štrumfa. Ajde, šic. Volim samo fine, vaspitane mačke. Sanjalice živ! Šta me je snašlo?
Moj sprej je ispario. Bolje da brišemo odavde. Štrufe! Prekasno, bedni štrumfovi. Upravo ste iskoristili svoj posljednji trik. Ovog puta nemate kuda. Jedan, još jedan. Moji su svi. Tako, Azraele, spremi se za gozbu. Pravu štrumfovsku. Stomu štrumfova, kako li ćemo sada da se izvučemo odavde? Osmislit ćeš ti već nešto, veliki štrumfe. Mrzim kredenac. Veliki štrumfe, ja sam kriv za ovu zbrku, totalno. Ne, sanjalice, nemoj sebe da kriviš. Kad bi samo imali čarobnu zviždaljku, bili bi spašeni. Zviždaljke kod mene. Sjajno! Svi se držite za ruke. Voda je spremna. A sad glavni sastojak. Šta? Nestali su! Ne mogu to više da podnesem, ne mogu! Pa, sanjalice, nisi daleko stigao na svom putovanju. Hoćeš li ponovo da štrumfuješ uskoro? O, ne, veliki štrumfe. Vala mi je dosta uzbuđenja. Bar za